mi je rekao da imaš ogromnu temu. Nemam temu, nego ne znam što me snašlo. E pa dobro. Ne znam gde sam došla, kud sam pošla, ništa ne znam. Znači, izgubljena. Otkud onda u Elit? Pa eto, zbog pevanja. Promocija pevanja. Bila sam u Zvezdama Granda. Dostigla sam eto neki nivo, pred četvrt finale sam ispala. Prošla sam dva, ne? Da, prošla sam dva. Kod je bio mentor? Đorđe David. I kako je bila saradnja sa Đorđem? Predivna, predivna. Đorđe je jedan divan čovek, pre svega, onda i mentor. Radilo se puno, bilo je super i ljudi i sve, to je isto jedna vrsta realitija. Ja sam ostala u kontaktu sa Đorđem? Da, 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 sa svima sam ostala u kontaktu, međutim nije mu rečeno da ulazim u reality. A ne zna? Ne zna. Kako će reagovati, šta misliš? Pa ne znam, iskreno meni je najbitnije onako kako se ja osjećam i moji roditelji, porodica, to mi je najvažnije. Imaš podršku? Imam podršku. A odakle dolaziš, što si ti boravila? Iz Alibunara, a živim u Pančevu već jedno dva meseca. Udaram malo sunce. Sve sam se. Jesi zauzeta, da li imaš dečka? Možda. Možda da, možda ne. Možda, imam nekoga ko me čeka napolje. Da li ćeš, znaš kako, mnogi kažu kad dolazi, imam zaljubeni smo, bla bla bla, međutim posle nekog mesec, dva vremena, sve se to promeni, neko se zaljubi u realitu, sve što bude, jel si spremna na to ili emocionalno kažeš ne, ne dolazi obzir ili kažeš sve moguće? Joj, pa pazi, to sam dobila milion pitanja i od novinara i ovako, od mojih. Ne mogu da kažem nikada, zato što uglavnom svi koji su rekli nikad, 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 prvi su naišli na takve stvari. Ne mogu, gazit ću po sebi ako budem rekla nikad. Nikad se ne zna, ali za sad nikog se potrebno nisam videla. Nikog se neće od ovih? Čalim se, nisam ni videla ko sve ulazi, ali ne, ulazim da promovišem sebe, svoje pevanje, tako da to mi je najvažnije trenutno. A neka duža veza u pitanju? Ostavit ćemo to. Pa evo, otkrena, mislim, ulaziš, sigurno će se sve to saznati. Pa mislim, ako se sazna, dobro, ja znam da on tu uz mene je i podrška mi je i jedno. A reći mi, ovdje si rekla da su Zvezda Granda jedna od serijalitija. Što tako misliš? Pa, jeste, isto je sve. Nema, tu se isto sve sazna, ko, s kim, kako, šta, gde, odakle si došao, zašto ovako, zašto onako, svađe isto. Rasprave, te dolazi do sukoba mišljenja i tako dalje, ima, mislim, to se i snima i vidi se. Si imala neke neprijatnosti dobro? No, ima ih. Ima ih, sigurno, mislim, ne sviđam se svakome, to je normalno. Bosanac, gospodin Bosanac me nije nešto gotivio, ali... Je li on imao najžešće komentare? Jesi. Da, to ima da se i videti na YouTube-u kad je rekao da sam nula. Da si nula? Nula. Kako ti je rekao? Nula, da nemam glasa, da ne mogu da pevam, da... Je te pogodilo to da si plakala posle toga? Posle, nasmijela sam se, rekla važi, hvala. To se desilo sve ispred kamera? Da, nemoj. Što si pevala, izvinim, pop, rock? Joj, tada sam pevala Una Besa, Milica Todorović, pop rock pevam uglavnom, da. Na početku sam nešto pevala neke narodnjake. Jesi unaučila to pojavljivanje za Zvezdu Granda? Jesi imala neke nastupe, jesi pevala na nekim... Jesam, posle Zvezde Granda mi se baš otvorila vrata. Jesi, da. Da, jeste, imala sam mnogo više dana u nedelji da radim. Petak, subota, nedelja, to je bilo konstantno, pa onda se desi sreda i četvrtak. Ima puno posla, ali posao je takav da ili možeš ili ne možeš. Napaljaš neku pesmu da izbaciš... Možda nakon izlaska i zadruge, tako je. Znači imaš što se tiče planove, što se tiče muzičke karijere? Da, obavezno. Ja sve pohvalim za Teodoru i Slobu koji su napravili velike karijere kad su izašli odatle. Tako da eto, volila bih... Tim putem te biš. A bi se radila nekad u Zvezda Grad, jer tako ne postoji muzičko takmičenje, ili si ostavila tačku, videla si kako je i to je to. Je to uopšte za tebe takmičenje ili misliš da je ono? Opet, nikad se ne zna. Ja sam se lepo pronašla tamo, ali mi ništa nešto veliko nije donelo. Mislim, nisam se sad nešto posle Zvezda Granda proslavila, ne znam ja koliko, sad da ja kažem, ja, super je, vratit ću se. Sad doćiš sigurno, ako nismo Granda, sad ćeš... Sad ćemo da vidimo.